Gradski odbor Udruženja Kraljevina Srbije poziva sugrađane da od 21. novembra u 7 časova do 27. u ponoć svojim potpisom podrži inicijativu za promenu Ustava Srbije u Ustav Kraljevine Srbije. Monarhija garantuje jedinstvo države jeftinije od Republike i omogućava političku stabilnost, poručuje na konferenciji za novinare potpredsednik Gradskog odbora Udruženja Kraljevina Srbije Božidar Katić. To su stvari koje su Srbiji u ovom momentu neophodne. Ono što je još jako važno da kažemo jeste da Srbija nije bila monarhija samo u dva perioda svoje istorije. Prvi je za vreme kada je pripadala Turskom ili Osmanlijskom carstvu i drugi je u periodu komunističke diktature od 1945. godine, pa evo vidimo do danas. Ja pozivam sve naše sugrađane da pokažemo da znamo ko smo, šta smo i odakle smo i da znamo kuda želimo dalje da idemo. Dakle, dođite, potpišite se za inicijativu za promenu Ustava da napravimo Srbiju onim što jeste, da joj vratimo njeno krsno ime. Po prvi put u istoriji Srbije imamo pokrenutu narodnu inicijativu koja je pokrenuta na inicijativu građana. Narodna inicijativa prikupljanja potpisa promene Ustava Republike Srbije u Ustav Kraljevine Srbije je usvojena na deklaraciji jednoglasno 27. marta ove godine. 9.9. ove godine je, posle desetogodišnjice promene Ustava, to jest od osamostaljenja države, je pokrenuta narodna inicijativa. Inicijativa kreće 21.11. tada naše udruženje kreće sa prikupljanjem potpisa 21.11. znači na Aranđelovdan, od 7 časova i traje do 27. do ponoći. Prikupljanje potpisa biće organizovano na 4 lokacije, ispred Stare robne kuće na uglu Karađorđeve i Gospodar Jevremove ulice, ispred Udruženja građana Cerski marš u Gospodar Jevremovoj i ispred Nove robne kuće.